Oseti pljusak dobrih nota, ma šta ti više treba od života. Radio Kiss FM. A na Radio Kiss FM u emisiji Dnevna doza i on čiji je hit obeležio 2015. godinu. Pozdrav svima, moje ime je Željko Vasić, vi slušate Dnevnu dozu na Radio Kiss FM. Da odmah pitamo Željka, gde je dočekao novu godinu? Pa ja moram da kažem da sam evo prvi put posle 20 radnih novih godina dočekao novu godinu u krugu porodice u mom rodnom Zaječaru. Da, ono što je mnoge mučilo koji su ostali kod kuće za novu godinu bio je novogodišnji TV program. Kakve su iskustva Željka Vasića sa novogodišnjim TV programom iz novogodišnje noći, da saznamo? Pa nisam nešto ni pratio, moram da priznam, novogodišnji program. Više sam se bavio klincima i pripremanju vatrometa za njih, tako da nego što se bavio gledanjem novogodišnjeg programa. Onako sam, usput sam pregledavao kanale, jel, ništa se nije promenilo. 20 godina isto, samo neki drugi ljudi. Pa nisu baš ni drugi ljudi, Lepa Brena, Tesna koža, Žikina dinastija, sve to moglo da se vidi i ove, a i 97. godine za novu godinu, odnosno na TV kanalima. Željkov hit Svrati na piće obeležio je 2014. godinu, bar kad je program Radija Kiss FM u pitanju, pa smo ga pitali ko treba kod njega da svrati na piće. Ne, ja za nas piće zovem svoje prijatelje i meni drage ljude, tako da su oni uvek dobrodošli i svi naravno ljudi dobre volje. Da, ako je to dobre volje, saznaćemo uskoro kroz pitanje po čemu će Željko Vasić pamtiti 2014. godinu. Za mene svako 2014. godina predstavlja početak saradnje sa Ninom Badrić, duet koji smo trebali da izdamo već pre jednom mesec dana, međutim pomerili smo iz nekih drugih razloga za 2015, ali svakako ću pamtiti 2014. po nekoj novoj saradnji i novim prijateljstvima. A nova prijateljstva, dakle bili smo onako malo šokirani kada smo videli na društvenim mrežama, odnosno na portalima Željka Vasića u zagrljaju sa Cecom Ražnatović, pa smo pomislili da je neki novi duet na pomolu. Pa nije, Ceca je moja drugarica, tako da imali smo novogodišnju emisiju pa smo se slikali, tako da odatle ta spotkica. Ali za sada duet sa Cecom? Pa nikad se ne zna. To, mislim, mora se desi neka pesma koja bi nas spojila. Eto, želimo i Ceci i Željku da ih spoji jedna pesma, a do tada za 4 sekunde svraćamo na piće. Radio Kiss